Što se tiče samog fudbala, nisam sanjao da ću da doguram ovdje dok sam dogurao. Prvi neki koraci su počeli ovdje u Čonoplji na stadionu. Mogu da kažem za sebe da sam stvarno do sad u svemu što sam radio u sportu i u fudbalu da sam bio jako uporan. I mogu da garantujem da ta upornost me dovela ovdje gdje ja sam. Mnogo njih je krenulo sa mnom i da trenira iz mog sela, iz Sombora i imao sam mnogo prijatelja koji su krenuli, a na kraju sam ostao sam. I istrajao sam. I uvijek je neki san bio da nastupim za tu našu reprezentaciju Srbije, da dostigne neki svoj cilj u tom pogledu. Tako da i to sam ostvario i mogu da kažem da sve do sad što sam hteo, što se tiče fudbalske te karijere, sam uradio. Tu ima jako puno odricanja. Što se tiče porodice, ne provodim jako puno vremena sa njima. Tu imamo mnogo karantina, mnogo nekih treninga, mnogo nekih sastanaka. Supruga vodi računa o deci, o celoj kući i stvarno sam joj zahvalan na tome. Daleko sam od kuće, od roditelja. Sve to vuče neku žrtvu, ali bez toga se ne može. Bez te podrške porodice da ništa ovo što sam do sad uradio ne bi uradio, iskreno. Što se tiče Sombora i Čonoplje, mogu da kažem da sam jako vezan, pogotovo za Čonoplje. Volimo da dođemo ovdje, ja i porodica, pogotovo klinci ovdje da se igraju i da vide svoje drugare, babe, dede. Tako da jednog dana kad završim karijeru, volio bih da ostanem da živim ovdje u Somboru i mislim da će tako da bude.